Ovo je Ruzmarin, pas koji je upucan u ulici Prote Mateje Nenadovića proteklog vikenda. Njegov vlasnik, Rade Antonijević, verovao je da će njegov i ljubimac svih u kraju u kom drži ugostiteljski objekat uspeti da se izbori sa povredama, ali one su bile fatalne. U petak noć, znači posle 12 sati, on je otišao i ujutru, oko 5 ujutru me zvao jedan moj drugar što dolazi ovde u kafanu i kaže: Ruzmarin leži na pored puta kod Vidanove kafane. I ja sam otišao odmah i on civili, ja ga ubacio u gepek i vidim na zadnje noge ne može. Odnesem ga u BIOS da ga snime. I oni kad su snimili ljudi, oni videli da je upucan od metka. Metak je bio na dva dela pocepan, jedan deo je prošao na drugu stranu i oni su odlučili da njega ne operišu, jer kažu ništa ne može da mu pomogne. Pas je tri dana bio na infuziji i primao je terapiju. Međutim, njemu u pozdravu nije mogao više da jede, on se kretao na prednjim nogicama. I onda ja pozovem Vuleta veterinara i odnesem kod njega u ordinaciju i oni ga uspavaju i tako je to. Ruzmarin nije bio pas lutalica. Pored Radeta, o njemu su brinuli svi koji su dolazili u njegov objekat, kao i dobar deo stanovnika iz ovog dela naselja Dudovi. On je ovde sve vreme bio i ovde je spavao i sa svim gostima, svi ga voleli. I kad je bilo to upucavanje, svi su ovde mnogi dali novac za njegovo lečenje. 7 godina je bio kod vas? Da, došao je kao štene. I mi ga tu nahranili i on je ostao. I on je sve vreme ovde bio. Rade ne zna ko je pucao na njegovog psa. To je bolesna osoba, to ne može normalno da bude. Čim pucaš ti u njega, znači možeš i u mene. I svako, bilo koga ko naiđe tako noću kasno iz mraka. Vi se osjećate kao da ste izgubili prijatelje? Pa jeste. Jeste, baš mi je teško. I na ovaj način želite da skrenete pažnju javnosti? Ma, i da... svima, normalnim ljudima, da ukažu koga vide, da tako nešto radi, da prijave. Da li će morati da prođe neko određeno vreme da nađete novog ljubimca ili sada nemate snage za to? Ne znam. On je meni sam došao, ja volim kućiće, volim... Ne znam, ne mogu. Kad smo mi došli da plače pola kafane za njim. Strašno. Prema rečima našeg sagovornika, ovo nije prvi slučaj da je neko pucao u psa u ulici Prote Mateje Nenadovića, gde je pronađen i Ruzmarin. I dodaje da se nada da će biti otkriven počinilac ovog zlodela, jer je ceo slučaj prijavljen policiji.